Evo i nas. Idemo u akciju. Da. Kreće. Sad možeš. Ajde, spusti se. Čekaj. Ajde. Malo samo. Ajde, brate. Eto ga, pičko se spustio. Idi kila. Ne, malo počistiti. Uzmi ovu motku, brate, za svaki slučaj. To je ona od moje od juče. A gdje je ona tvoja? Ne znam, brate, da, u laboratoriji. A da. Evo nas. Krećemo. Krećemo pravo u laboratoriju. Aha, sad ćemo samo da vidimo, da osnijemo našu zajednicu. Ti krati. Pripremi lampu na jednoj ruci. Dobro, ovdje u nekih sljedećih epizoda će smo peti ode. Baš ogromno, je baš mu mrtav. Evo ga, fička se opremljuje. Spremna je lampa. Hoćemo voda? Ili hoćeš... Ovamo ne možemo, moramo. Idemo vamo. Da. Evo, pali lampu da može i gledalci da vide. Ne treba sad je. Da, ne treba. Baš je opet. Ovdje možemo da seremo. A ovdje da pišemo. Da. I da seremo. Evo ćemo ovdje. Ajde, brate, samo moraš da upališ lampu. Naravno da nemaš ništa. To je taj znanje parkura. Evo ćemo kroz ove ruševine ili... Ajde. Ajde drži ti ovo, ja ću sa kamerom i time. Ajde. Prosto zbog lampe. Da. Si upalio? Evo. Da se vidi da... Vidi se. Se vidi lepo, da? Aha. Ja. Evo nas u dimnjaku. Čekaj, evo ne vidi, pogledaj. Dobro, ovdje smo u bunaru, majke. Aha. Pogledaj.
Си сними ovo gore. Skroz. To. Da. Dobro. Čekaj. Tu nema skakanja, brate. Sad Da. znaš. Dobro. Vidimo da živ. Sve je super. Drži ovo. Snimamo Kamera samo. preživjela. Ovdje skroz tamo. Sad će smo laboratorija. Idemo u laboratoriju. Hoćeš prvo da istražimo ovdje? Bili smo. Na to? Ja sam bio da. Bili smo da, svi jedno. Da. Sad ćemo da mučkamo na pitu. Pičko je baš malo. Tu smo unutra bili. A evo svetli ovdje da vidimo kako je unutra. Hoćeš? Ma ja. Pošto je ovdje samo voda. Da. To je samo voda. Tu je naš veštački bazen. A može? Nemamo naših telefona više. Pozovemo mamu. Dobar dan, došli ste na recepciju Bubuk i Kile. Da. Možeš? Da. Sad ćemo da mučkamo nešto. Daj mi Hoćeš ovo ili ja? Ajde ti Ajde, malo ja. sam.